Pa ništa, ajde. Ajmo u Srbiju. Sve za majku Srbiju. Za majku Srbiju. Srbija. Kupinovo. Obrež. Donji Tovarnik. Da li možda koje mesto od ovih nije u Hrvatskoj? Moguće. Ili koje je u Srbiji? Moguće. Ajde, dajte nam pitanje. Koje od navedenih sremskih sela nekada bilo vladarski grad? Kupinovo, Obrež, Donji Tovarnik. Tovarnik je, mislim, u Hrvatskoj. Da je to hrvatski Srijem. Znači... I nešto me vuče na to. A ja bi... Mene vuče Kupinovo, ne znam što. Kupinovo ti je Miki, ovaj iz Velikog Brata, ako ti je zbog toga poznao to... Ja. On nije bio vladar, koliko ja znam. Znači, Obrež izbacujemo. Ne znam, ne znam, znači, stvarno nemam predstav. Znam da moramo nešto izbacimo, ali ovo pitanje stvarno ne znam. Stavi, ako misliš za taj Tovarnik, ili imaš neki osjećaj? Mislim, ali nisam siguran, imam neki osjećaj. Možda je neki hrvatski Banova tu bio. Ajmo onda, stavi 400 na Tovarnik i... 200 na Kupinovo. Sad ovo je Obrež, stvarno nemam... Nisam čuo za Obrež. Nisam čuo i ne znam gde se uopšte nalazi. 20 sekundi još je ovo. Stavi 400 na Tovarnik i izaberi između ova 12. Ti će neko Kupinovo, taj ćemo na Kupinovo. Pa makar bilo je Kupinovo vino. Donji Tovarnik. To su sve mesta u Sremu. Obrež i Kupinovo. Ovde imamo 200.000 i ovde imamo 400. Da bude ovo, vrati, ona samo 208. Izgleda da je Obrež. Dobro, bar nešto. Kupinovo se nalazi na 20 km odavde. Bilo je sedište Đurđa Brankovića i Despota Lazarevića i tako dalje, ali vi ste odgovorili tačno na ovo. Imate još 200.000 dinara, a istoriju ćemo da ponavljamo posle kod kuće. I ja dva pitanja. Dajte nam kategorije. Opšte znanje i film. Mislim da se ovde... Vrlo dobro razumemo. Sad je pitanje da li je domaći film ili strani film, mada ipak ćemo da uzmemo opšte znanje. Iako je to mnogo široko, ali... Dogovorili ste se. Opšte znanje. Pa šta nam Bog da? Pa šta Bog da? Kruškogorskih manastira, Grand Slam titula Pita Samprasa, kilometara dužine Srebrnog jezera. Znači, pitanje je... Pitanje je broja, znači čega ima više ili manje. Ili manje, najmanje ili najviše. Evo, odmah ćemo da vidimo. To što ga ima... Čega je od navedenog najviše? Marko... Znaš Sampras na titule? Znači... Kruškogorskih manastira... Sampras ima 14 titula. Ovo je 11 ili 13 km. Znači, izbacujemo jezero, je li tako? Da. Sad je samo 14. 14 sigurno. Znači 11 ili 13 je ovo. Vreme krenulo. Sad je samo pitanje, mislim da ima dosta ovih. Mislim da ih ima tako nešto 17 ili se nešto ja prebacio. Tebe vuče na ovo više. Vuče, ali s obzirom da je ovo 11-12, tako nešto, znam i ja, pošto sam bio na Srebrnoj jezeri. Ovo je 14. Ovo je možda 13, a možda i 15, 16, 17. Znači, u broj. Tako da ćemo da bacimo gde padne. Ajde. Pojma nemam, znači... Da nije ovo 13, ovo 14, ovo 12. Ili da nije možda ovo... A čini mi se da ih ima više. Pa da stavimo, bre, na Srpske manastire umjesto na Abriću tenisera. Može. Pa, da ide, pa što budi. Pa da. Ali... Nije sigurno, ali... Imate još vremena? Pa imamo, ali zdravo sad. Da smo stavili na Samprasa, ne bismo bili sigurni. Da, da. Ovako bolje... Tako da, jedino ako ovo nije 12, 14, 13. E, onda... Dakle, vi mislite da su to Fruškogorski manastiri i to ste rekli onako patriotski ste ovo.
odabrali Grand Slam titula Pita Samprasa i kilometara dužine Srebrnog jezera. To smo odmah sad znamo šta nije. Da se uopšte dodalo. Ma, normalno sam, samo da... Da, bude, bude. Ajmo, sam prosim. Tako je. Dobro. Da, bravo, Žarko. Bravo. Manastira je 16. Stampros 14 titula, a iz Srebrno jezero je obimu 14 km. Dobro. Sam mislio da je 12, ali dobro. U dužini. Eto, posljednje pitanje. Igramo na sve ili ništa, ali to je... I malo pre smo tako isto igrali. Pa normalno, da. Ipak se isplati potrebizam. Imate 200.000 dinara. Koncentrišite se. Publika, dajte. Dajte aplauz. Obodrimo malo naše takmičare. Darko, Marko, sad imate samo dva polja. Da. I 200.000 dinara. Dajte nam kategorije. Nastavci i život. Nastavci možda da neka serija. Pa da, neki serijal, tako. Koliko nastavaka, a život, mislim šta reći. Može da bude čak i bolji život. Znači, ovo je stvarno... Ali opet, možda da uzmemo ipak život. Ajde. Ipak. Ajde. Dogovorim. Da, da. Život u nastavcima. Da. Idemo na život. Buba švaba bez glave. Naše... Crveno krvno zrnce. Život. Šta duže živi? Pitanje, molim vas. Šta sad to... Šta duže živi? Bravo. Evo, Žarko je rekao. Ali nama treba odgovor, ne pitanje. Buba švaba bez glave i naše crveno krvno zrnce. Šta duže živi? E, da li mi je tu šone, doktor na drug. Znači, ali opet, otko zna koliko može buba švaba da živi bez glave. A toko muškrno zrnce sa glavom. Znači, ovdje nema šta da se... Hoćemo da podelimo. Znači, ovo je... Ovo je džajli bu. Znači, realno bi bilo da bude zrnce. Realno je, najrealnije bubašava sa glavom. To je realno. Ali pošto bubašava nema glavu... Ali crveno krvno zrnce. Crveno krvno zrnce. Ja znam da se, što je davalac krvi, znam da se vrlo brzo obnavljaju. Ali nema šta pobrati, za 24 sata mislim da je organizam da dokladi tečnost na par dana krvne elemente. Znači, za par dana se stvaraju, pa valjda žive par dana. Da li može Bubašvaba da živi par dana? Bez glave. Ništa, stavit ćemo na zrnci i to je to. Nema šta, dogovarili smo se. To se uklapa. Znači, to je logično, ali ako bude Bubašvaba, šta da radimo? Ako smo tako se živi? Vrlo moguće da Bubašvaba. Probajte da pomerim. Ne. Ne, pa gotovo sad, nema. Dobro. Gotovo, Nina sedi. Naše crveno krvno zrnce, 200.000 dinara i buba švaba bez glave. Vaši crveno zrnce živi 21 dan, Buba švaba bez glave 9. U svakom slučaju možete da podelite po 100.000 dinara. Ja vam želim svu sreću i ono da putujete kako ste zamislili i sve ostalo. Stambena pitanja nećete moći ovog puta da rešite, ali na nekom drugom slučaju. Doviđenja, vidiđenja. Još jednom čestitam. Uzmite vaš novac. Hvala. Zajedno prosim. Prijatno.